Games, snimamo Minecraft sa Filipom. Ćao svima. Ajde ćemo vam. Ajde, dođemo. Snimamo preživljavanje. Imam jedan čan vas drži. Ne, dođi vam. Znači, ne verujem. Ajmo vamo gdje smo pravili malo pre kuće, dođi. Ajde. Čekaj, stani brate da luto ja u ove šume. Lele. Stigli smo, dođi vam. Evo, ajde. Evo. Gdje si be? Hak! Jedan lik hakuje. Kako, to je baš lepo. Ajde, gdje si bre? Evo dolazim F home. Wow. Sad ću. Teleport? Ti se teleportuje ko ćeš. Gdje? Do tebe? Da, kod mene. Stani. Teleport, stani. Samo da vidim ko me ubio bio. Evo mi stižu. Ajde, koliko ti treba da se teleportuje? Evo, prihvatio sam. Ajde, desi. Daj mi mač i ovo sram. Nemam mač uopšte, ubio me jedan lik. Pa... Evo ti. Čekaj. Zašto si u zemlju? Pomeri, doskoči ovdje. Ajde. Ajmo. Nemoj ovdje, ovdje ima zombi, ajmo. Ali se čuje ova voda, ej. Šta kopaš to? Evo ga naš divni faction.
Ajde. To ne pričam, znaš gdje sam ja? Op, stani. Dici prema mene, bre, namesti krevet od nama. Opa. Gdje si tu? Uh, Jel igraš? ne čujem te lepo, stani. Jel igraš? A Šta da li igram? Pa jel igraš? Ma igram, tu sam. A šta radiš? Evo. Sve su nam porušili ovdje, ne može ništa da uradim. Ajde dođi da poživim. A, Jao, čekaj. No, o. O. Evo ga dan. Ja tebe ne čujem uopšte, samo čujem kako hodaš. a sad? A sad? Sad te čujem. Dobro. Što to piješ? Ali nemam hranu, sad ću da umrem. A, a, a. Wow. Evo ga drvo. Evo je šuma, dođi. Čekaj. A, čovječe. Ne može, a? Ne može. You don't have permission for this area. A, ovdje da probamo. Ovdje može, dođi. Pa samo malo napred. Ja. Ne čujem te uopšte. A sad? Sad te čujem, pa što ne držiš tako mikrofon? Mrzi me, a gdje si? Evo, negdje se šetkam sad po ove livade. Jo, be čovječe, ajde dođi vamo. Pa gde? Ja sam tu, izađeš samo malo iz šume i vidjet ćeš. Čekaj. Dobro, vidim te. Gdje si? Evo je. Ajde, sjedi. Znam kako su to. F, leave. Tako. Šta si uradio? F, create, pr0. F, desk, not for hackers.
Ajde. Čekaj, stani, gdje si? Dobro, ajde, ajmo ovamo. Otvorimo pećinu bre da uzmemo neke stvari. Stani, da iskopam pesak. Stani bre. Ajde smanji tu muziku na Minecraft. Stani, ne mogu. Mislim te zvukove, kako kopaš i to. Staraj? Kopam, stani. Pa nemoj kamen rukom da kopaš. Ma nema veze, čuti. Stani. Imamo ugalj ovdje već. Evo ga. Imamo i metal, ajde da iskopamo ovo i idemo dalje. Stani, ajde, evo me dole. Ajde kuci, ko se crta mani? Manija. Pare. M-O-N-E-Y. Znam, brate. I koliko ti piše ovo balans? Help. Čekaj, stani, beži odatle. Ček, evo ti. Evo ti. Ja ću da umrem, drži ove stvari. Stani. Baci. Kad umreš teleporti se do mene. Važi. Idi bolje umri. Pa to i pokušavam. Ali ja ću da umrem uskoro, nemam života. Pa dobro. Kucaj, ej, slušaj, kucaj. Kucaš kosa crta F pa onda join i onda PR0. Ček. Ajde, može. Kucaj to. Kucao sam. Pa ponovo kucaj bre. Šta? F join. Smanji to na Minecraft bre. Ne mogu, stani. Postiću se. Ček da ubijem kravu, kozu, šta već. Ovci. A daj, nemam... Daj da padne mrak, ja ću... Nemam više hrane. Imam bunu. Dobro, sad ću TP. TP Rista Games. Kucaj TP ACC EPT. Znam, stani. Nemamo drva, ajde da uzmemo malo. Dođi da ti bacim, ja ću da umrem uskoro, dođi vamo. Evo, Pa ću se teleportujem posle. ajde. Držiš CTRL i Q zajedno, Nemam da bi dovoljno. izbacio sve. To. Traži još nešto dok ja napravim ovdje.
A što kopaš kamen rukom? Nek. Čekaj, koliko imaš srca? O, pa vidi. Celo drvo. Neću umreš. Čekaj i ovo drvo da cepnem. A ne može. Jebi ga. Evo ga još jedno veliko. Ajmo. Evo ja imam jabuka dosta. Već možemo kuću da pravimo. Imamo za kuću materijala. Možemo da pravimo sad. Mislim, nemamo još, ali evo ja već. Već ću 2 staka drveta da imam. Dođi, drži ovo. I napravi još hranu dok ja nešto uradim, drži. Daj. Ja ću da napravim kuću već, može. Gdje, ajde dođi da izaberemo mjesto da bi uradio nešto. Da napravim. Pa evo možemo ovdje, ovo je velika, vidiš. Ili ne, ići ćemo još tamo dalje od centra. Dođi, ajdemo ovamo, dođi, pada mrak, požuri. Ajde. Da, pokupi to. Ja ne znam da je moja. Mislim, to je moja. Ajmo. Imam ja jedno, to ću da napravim kad napravimo kuću, stani. Ajmo vamo da uzemo ovo kamenje, vidiš. Ili ček mogu ovdje, što? Samo malo kamena da uzem. Smanji taj zvuk, brat. Ne čujem te ništa od njega. Ovca. Pa imam i ja od ovce. Znam, imam ja sad 4 ovce. Pa ali ja sam ti dao sve od ovce što sam... Pa znam. Ajmo na ovamo. Tamo, tamo. Gdje si? Eno ga crafting table, znači. Jel na ovamo centar? Ja mislim da jest, ajde čekaj. Ne trebamo prema centar da idemo. Nečija kuća. Imam belo drvo. Ja imam 12 belih drveta. Treba nam još, ajde, kopiti. Samo gdje, aha, tu si. Čekaj sad. Evo ga crafting table ovdje. Jel ti treba sekira? Daj mi.
A šta čekaš tu? Nešto da uradim. Ajmo. Evo. Ajde, gdje ću pravimo? Ajde, dođi na vamo. Sad ću čekaj. Čekaj, kopam drvo, stani. Vidiš, ovamo je neko pravio već, tako da Vidio sam. na dobrom smo putu, dalje smo od centra. Baci ti sekiru, bre. Ako, ja se ovo kopam, stani. Što? Onako, Ma to evo, će samo da ti spadne ovo, pogledaj. šuti s nama, stani. Kad Evo ga otkopaš drvo, jedno evo ga drvo, ono drvo, ti sve izvini. spadne. Dođi na ovamo. Iza. Evo je ovca jedna gore. Vidiš, stani. Ajde, Čekaj da Čekaj, tražim, pa. kopam drva. seči, ajde, ja ću evo ti sekira, meni ne treba više. Kad ti pukne ta, seči još. Daj. Znači. Ja ću ti idem da nađem mjesto za kućicu. Ajde, ja ću posle teleportujem. A da. Imam 18 drveta. Jel si napravio hranu? Šta? Hranu jesi napravio? Hranu. Da. Imam hranu, da. Krava, evo je krava. I svinja. Prate. Imam Ja nemam mnogo čega da se jabuke. bijem, morat ću da nađem nešto. Imam mnogo jabuke. Ja imam 29 samo. Stani. Ja imam 38. Dobro, 30, dovoljno. I... A upam mi nemamo gdje na ovamo da idemo više. imam mjesto, dođi dole. Teleporti se do mene. Evo ga mjesto, imamo baš smo na brdo. Stani, idem ja da uzmem još nešto. Evo, našao sam još jednu ovcu. Ovca nam ne treba više, imamo ih dovoljno. Ako, za svaki slučaj. Dođi teleportuj se, trebaš da sečeš drva ovdje. Stani, evo još jedna. Smanji zvuk na Minecraft, ne čujem tu uopšte ništa sad. Lopta mi treba. Treba mi ovo. Aman. I treba će mi mač. Čekaj, sad ću da prihvatim samo. Evo, prihvatio sam. Seći ovo drvo, Lalo. Ovo ovdje. Ne ta dole, ta nam ne trebaju. Trebaš da mi skloniš ovo da bi mogao kuću da pravim. Ovdje, pogledaj. Ja ću, ovo vidi ti seči drvo. Imam lopatu ja. Dobre. Okej, sad nećemo neke preterano velike kućice, nego neke male čisto da
možemo da stavimo chest i ovo. Evo, otprilike ovako da izgleda. Evo ga. Evo ga. Sagradio sam nešto malo ovdje. Ja mislim da je ovo dovoljno za jednog, a?